da pozdrav. Danas mi više ne smije. Ne, ozle tu. Ja kako da pričam doma, pa ne smijem da pričam preko ovoga. Čitno se. Čitno se. A mi želi rekao da je na pozdrav. Da, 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 da. I na kraj, ali ovo ne smijem. Pa nie leży, a no i... Oho!